dobrodošli u novu epizodu Crash Royale. Vidite, ovdje je 1-1. Vidite šta sam dobio. U free chest. Giant Skelet. Idemo odmah da testiramo, dobio sam ga prije 5 minuta. Postao sam arena 2. Vidite ga. A što je lep. Ovo će biti interesantno. Jer on ko umre, on oj, ću stvarno ovaj mali dobijeti ovaj toranj. Da li će to? Da li će moj Giant Skeleton ubiti toranj? Oće! Moj Giant Skelet je kazao ovome tornju komu je gazda. Ja uopšte koristim Tubstone. Pa ljudi mili. Prvo idu umru, pa ću opet idem Giant Skeleton. Zmaj. Risky. I opet smo uspeli uzeti 3 zvezde, biti krunu. Hoću da idem u sljedeću arenu. Podsjetno ću da idem u arenu Barbarian Oval. Barbarian Bov. Ja. Kako je pošlo unutra se mi ostane? Neću. I moram. Ajde, nema veze. Nema veze. Ja sam mini player, chicken pile, Batman. Ništa. Ću malo da sjebem. On je ovo 4. Sjebao mi je toren. Nije. Ali ima princ.
Ups. Bić. Ja skroz zaboravio da snimam, ne. Izgledam se, nisam ništa pričao. Danas cilj otvorimo Crown Chest. To je današnji cilj. Dobro znam da imam tombstone. To ne valja. Boran. Dragon ubi ga. Puno si mi pomogao. Ova mi je sjeba toren. Prokleta Valkyria. Ma stavi peku, treba si odavno. Fuck you, bitch. To ti treba. Aj! Znaš šta, idem ja ogroman push da napravim. Izgubili smo pi. Ali dobro, dosta za Giant Crown Chest. Prokleti Boran. Bio konju. Ima gold. Gems. Dobro. Opet bacio. Oh my god. Bam. 25 XP. Kako je ovo cool? Još jedan napad mora. Dragon Baby level 2 odmah. Jo, nema ga ni 2 dana, ljudi, šta je ovo? Šta je ovo, ljudi? I odmah, Dragon Baby level 2, idem u akciju. Protiv džinu. Fuck. Fuck you, bitch. Yes. Bravo, zmaj. Koliko imao damage, boga mi mu je bolji damage. Gdje ovog sam našli giant skeleta. Nikad nisam sanjačio ovo da dobijem. Izgledao kad sam napravio ovaj kanal i kad sam napravio YouTube da mene sve ide ekstra. Sve mi ide put gore. Nikad ni ljepše nije bilo ovako išli igrice. Prije igram godinama, danima. I ne mogu da dobijem ovoga, zmaje. Ni giant skeleton. I sad dođe dan i ja sve to dobijem. A ovaj toran je mrtav. Nemam ništa za kontru. Nemam ništa za kontru bez ovog mrčanog zmaja.
A bilo bi super da pobedimo 4 protivnika. Double baby. Double peka. Dobro, da je jedan peka, nije sad double peka. Well, Kire. Sad treba bude double giant skelet. Jeste double giant skelet. Ha ha ha. Victory. Kako sam srećan. Kako sam samo vrisnuo kad sam video ovo. Čuli ste sami. Evo, nikad srećniji nisam bio nego danas. Nikad srećniji nisam bio. To je bilo to. S ovima se pozdravljam. Voljela bi još da dobijem njega i njega. I mene više ništa ne treba. Ništa. Možda i ove. Možda. Ali ovo dvoje mi još samo trebaju. I ništa više. Ja sam srećan.